Não. Evo, jeste li videli ko je bomba? Sido, dođe pa igra proti mene još. Kaka je to? Evo, Pari. napisao, jebem ga, usta žvaljava, napisao. Kobola. On. Tu on napisao. Je li ozbiljno napisao to? Stupana, ne mogu da vidim šta piše. Šta sam mu to uradio pa ga tako uvredio? Evo, vi će reći slobodno da sam napisao, potvrđujem dva put. Jebem ga onu, ona, u rebra ga jebem, recimo. U rebra ga jebem. Bože, sačuvaj. Hajmo još dvije. Hajmo tri ruže, hajde. Nemo jasno tako, nije to red da pričaš protiv svog protivnika tako. Još dvije nam ruže fale, ajmo još dvije ruže, ljudi. Dijana, reaguj, blokiraj Dijana. Pa imao tri ruže, jebo, još jedna. Stvarno, Jasko, nemoj da vređaš Amira Faču. Ne On je baš ozbiljno pitan. vređa. A šta Pa piše? vređa, pa evo komentar, screenshotovat ću ti. A šta piše? Napisao, jebem ga u usta, žvaljava. Jebim ga u usta, ona retardirana, tako mu reci. Tako mu reci. Eto, čuo si, Jasko, znači, nemoj. Kaže, ja si pjedar. A nije ovo bomba, ba, to je neki onaj, to je neko pod bombinim, nije, evo pišu, nije bomba. Jes, nemam ja nikog drugog, ja sam klikla od nje, stvarno imam samo njega. Nije, stvarno, pa rekla bi ti ja da nije. Pogledam ja. Jesu smradali, stvarno, znači... A nije A to bi... bomba. Jeste, stvarno, nemam šta A valjati, evo evo, pišu. screenshotovala sam Dobro. ti profil. Screenshotovala sam ti profil da ti pokažem, Pa vidjet ćeš možda je evo. lažni profil ću. Evo ovdje Nije piše njegov. ja. Pa eto, bit ćeš s njim u live pa špitat ga. Nemam šta da lažim. Pa evo pišu, lažu te lahami. Ma laže Nemam Boga. taj od... Eto, E jebo šta. pitat ćeš njeg. Šta ću pitat, evo pišu, nemam ja sad njim taj odnos da psuje on meni, ja njemu, bo ono, šta ću pričat ti sad? Eto, vidiš što ti piše. Evo i Strašno. ovdje pišu, evo i ovdje te pišu da ti jebu sve. Ma Evo, nek jebu. nemojte. Ne, mož, ne mogu oni doći ni da će to što jebu, tako da Pa eto. ja to ne bendam. Ali stvarno Dobro. nije u riječ što piše Jasminovo. Jebim ga, usta žvaljava. Jasmine, stvarno nemoj tako. Nemoj bar u mom laju, vidi tam njem pa piši. A ti prenosiš, jel? Pa šta će? A šta misliš da ja jebem tebe u usta i tog ti brata tu u usta? Šta misliš to? Pa jebi ti, ne možeš stići dotle. A šta Eto, misliš izgubio da si. te ja jebem u usta? Eto, izgubio si. Kobilo. A što se sad našo uvrijeđen? Zašto se sad našo uvrijeđen? Zato što lažeš, jebla ti mater svoju upičku. Pa Šo, ne ajde, lažem, eto pita Jasmina. Ajde, boj, izađi, boj, nemam držati ti govore tu, ajde. Eno, vidi. Eto, vidi kako se našo uvrijeđen sad. Ajde, izađi, bona. Pa jel te to krivo sad što si izgubio? Ajde, ba nemoj pet puta govorim, ba izađi iz lajva i zdravo, ba, ajde. Pa ti si kod mene u lajvu, ti izađi. Nisam ja, kod tebe ti zvala da igraš, ajde izađi. Ajde. Ti si kod mene, pa što si krivo što si izgubio sad? Ajde, ba nemoj biti šta je sad dosadno, problem? Ajde, I rekao si, igramo na dvije dobijanje, pobjedila sam ajde, se 2-1, rekao si, hajde treću i sad kad sam te pobjedila i treću jebeš nekog usta. Pa ne možeš ti doći do tog što ti jebeš, stvarno nema